Danas, ljudi moji, bežimo iz Squid Game 2 zatvora. Našao sam ovaj pretežak Squid Game zatvor i danas ćemo pokušati da pobegnemo. A ti odmah opali subscribe i like ako voliš Squid Game igricu. Idemo u video. Kao što možete da vidite, u zelenom sam odelu i iza vidimo čuvare Squid Game zatvora. Ljudi moji, imamo i rešetke ovdje, tako da ne možemo da pobegnemo odavde, što znači da moramo na drugu stranu. A gdje je druga strana, ljudi moji? Lutka je tamo. Pogledajte ovo, morat ćemo na samom početku green light, red light da radimo, što znači Marfika, spremi se. Ajmo da vidimo, spuštamo rešetke. Green, sad možemo da hodamo, okej. Stali smo na red, brate mili, ovo već na početku postaje sve teško i teško. Ajmo da vidimo dokle ću stignem. Please, stani. On je umro je pored mene. Marfika, budi pažljiv, samo red light, green light, prosta igra. Stani na vreme, stani, molim te, nemoj uopšte da se zezaš ti sa ovim. Green light, možemo do kraja, bravo doktore. Eto ti glupa jedna lutko, ružna. Za malo da uđemo u teren i da izgubimo život, ljudi moji. A šta je ovo ovde? Collected 1 od 80, ok, pokupio sam neke koinčiće. Šta god da je ovo, pull down, a klikćem, ne zanima me više ništa. Da vidimo šta se nalazi iza. Brate mili, ok, idemo na kolačiće. Polako i precizno, samo se penji gore da pobegnemo što pre odavde. Gde smo sada uopšte? Open party, nećemo tamo da ulazimo uopšte, već idemo u ventove. Naravno, omiljeni deo ventovi kad bežimo iz zatvora nekog. Ajde, penji se, Rube, jedno. Za malo da udarim u ovo ovde crveno. Moramo to profesionalno da preskočimo kao i uvek. I još crvenih, brate mili, Ajde, pa skloni mi se od mene, brate bili. Nemoj da mi se gubiš. Oj, sad smo iznad lutke, ljudi moji, tačno čujem lutku kako je iznad nas. Ajmo, beži odavde, beži, samo beži odavde. Zanima me da li će biti još Roblox igara. Pa, na primjer, ovo, jel ide do mene? Ne ide, samo trči napred. Ne, za malo da padem, jeste vidjeli što sam krenuo da padam, čoveče? Ovdje mi kaže da uzmem ovo i da iskopam rupekalju jednu laganu, tako da ćemo to i uraditi. Rupa mora da se iskopa. Još jedan coin, ajmo da pokopimo još jedan coin. Da li možda još negdje ima coina? Nema. Kopaj rupu, brate mili, da pobegnemo iz Squid Game zatvora. Ne mogu više ovdje da stojim, ni da sedim, ni da ništa radim. Gde sam sada? Verujem da ne smijem vodu da pipnem. Smem vodu da pipnem, okej, smem, brate mili. Jel ima nešto iza ovamo? Marfika voli da istražuje kad beži iz zatvor. Nisam ni vidio. Ovo sam mogao da udarim jako glavo, ali nisam. Marfika je... Odakle tebi auto? Moram da platim auto, on ima auto, ladno, brate mili, može da vozi auto. Ne smem da padnem kod onog siledžije. Pogledajte ga, to je onaj siledžija iz Squid Game-a, kako se zove, beše, nemam pojma, samo znam koji je, sa ljubičastu kosu, to je onaj jedan jedini. Ako padnemo dole, mislim da će da nas ubije. Bežimo odavde što pre možemo i penjemo se. What? Gde idemo? Gde smo se popijeli ovo, imamo još coinsa. Lutka, neće valjda da nas juri. Neće karakter da se tekuje. Hoće pare da nam uzmu da postanemo lutka, ali Marfika beži nazad. Pusti me na vrata. Ljudi moji, ja ne smijem da uđem ovamo. Krenut će da me jure istog trenutka. Sačekat ćemo da se povuku tamo i onda Marfika beži. Beži. Ne, beži. Oni se penju. Nisam mislio da će da se popnu njih 40. Sam trebao ovamo da idem uopšte. Ili tamo, nemam pojma. Ajmo da vidimo šta ovde ima. Okej, sad me zanima šta je i tamo, ljudi moji, nemam pojma, samo znam da me zanima šta je ovdje, šta je tamo. Otišli smo na neku drugu stranu, okej, ljudi moji, na koju stranu da idemo, mene zanima tamo šta je. Da li će da me jure ovdje? Neće, nubare, neće, ne vide me da sam se vratio, ljudi moji. Samo bežimo nazad, uzimamo kramp, ovdje. I ne, mislim da sam se zeznuo, da nisam trebao na ovu stranu, ja tako mislim barem, ne. Beži, jel ćeš da umreš? Beži, kako da te udarim? Beži, bolje mi da bežimo odavde samo. Zašto sam krenuo ovim putem? Ima još. Beži. Sve sam pobegao. Bežite od mene. Skači dole. Sam pobegao. Još me jure, pa to je ovdje ovaj deo. Šta se dešava ovdje? U krug se vrtim, ljudi moji.
Skočili su dole, to je bitno. Nemam pojma, ovaj zatvor je malo zeznut. Aha, mi smo od ozgore pošli tu dužim putem, brate mili. Šta god, pobegli smo, kako god da su oni kosturi, a mi smo pobegli, ljudi moji. Okej, moramo polako na trambolinu i to je to, ljudi moji. Prešli smo dosta, opet ovaj ljubičasti sa kosu ljubičasto, ne mogu da verujem šta on hoće od nas, čoveče. Pojavljuje se na malo i pojavljuje se ovaj ljubičasti kao da je on deo Squid Game-a, a ne da je on igrač neki. Prelazimo napred samo i ne zanima nas ništa i ovo pada. Moramo da tajmingujemo, moramo ovako i to je to. Bravo doktore, doktor Leski Marfika. Ajmo da vidimo gde, i opet ovaj, šta je sa njim, ljudi moji, šta je sa njim? Pogledajte ga, 3 put smo ga sreli do sada. Vamo ne smemo da idemo, što znači da moramo ovamo da idemo. Lomi sve i imamo Squid Game pse. O ne, ovi su neki policijski psi, brate mili, šta je ovo? Imamo bukvalno policijske pse kojima moramo da pobegnemo kako znajmo i umemo. Beži. To je to, sve smo ih zeznuli dok su bili u... Još ima pasa! Beži! Ne, nisam vidio ovog! Jeste vidjeli ovog na kraju, čoveče? Nisam ni znao da će biti on. Ajmo da pređemo na ovaj deo gde se skačemo na tramboline, ljudi moji. Znači, ovo je bilo stresno za mene, jer nisam očekivao da će još pasa biti. Penjemo se samo gore, jel tako? Penjemo se samo gore, Jumpscare je bio, brate mili, nisam očekivao ovo. Evo je Squid Game lutka je bila, upravo. Ne mogu da verujem šta ona radi ovdje, nadam se. Ovaj će da nas puca sve vreme, ljudi moji. Moramo brzinski da idemo. Beži, samo beži. Ovamo i skači. I ne zanima me ništa. Kakav je ovo čudan Squid Game zatvor, brate mili. Ok, ovo lagano se prelazi i imamo sada lagane stepenice, merdevinke koje trebamo uvek da stavimo. Ja se izvinjavam, ali moramo da pobegnemo odavde. Pogledajte ko nas čeka ovde, pogledajte ko nas čeka, opet ova faca i ulazimo u Squid Game deo. Nešto se čuje, ajmo da otvorimo. Ne, Squid Game čuvar, brate mili, kako da pobegnem odavde? Jel mogu ja polako da me ne čuje? Polako. Ne čuje me. To je to. Prošli smo. Ne možemo da ga probudimo. Upodio me, brate mili, što sam uzeo da eksperimentišem uopšte. Ne mogu da verujem što eksperimentišem ovako, samo ćemo da trčimo i da bežimo odavde. Znači, ne mogu da verujem, ne prilazimo nikad i to je to. Beži, to je to, nije nas čuo. Dobro je, ovog puta sam prešao profesionalno. Šta je ovo, bre? Šta je, jeste vidjeli ovog nupa, brate mili, kako je pobegao? Ovdje imamo neki ključ, šta s tim ključem da radimo? Izgleda trebamo da polomimo zid, okej, trebamo zid da polomimo, zašto shodamo ovako jako sporo? Polomite mi zid, šta se dešava? Molim vas, puče. Gde ulazim ja sad ovo? Ušao sam i vidim ko me već tamo čeka, brate mili, trebam da stavljam ove stvari. Ovo i dalje spava i čujem ga kako spava, je li moguće? Ovo ćemo profesionalno da uzmemo i da pređemo ovako brzinski, ne moramo da se vraćamo uopšte, o tome Marfika uvek misli. Šta je ovo, ljudi moji? Otvorilo mi se samo odjednom i zatvorilo me. Ne mogu sad da se vratim nazad uopšte, ali nema veze. Šta je ovo mystery room? Znate da Marfika voli da istražuje, tako da dobili smo poklončić. Find karakter. Šta sam uradio? Postao sam neki karakter, Wolf. Vratim, 4, 5, 6 sam postao. Šta god da sam postao, nemam pojma. Beži od ovih rupa. Pogledajte kakav sam ceo zlatan, brate mili. Ceo sam zlatan postao. Ajde, bežimo odavde. Pogledajte, oni nas gledaju sve vreme, igraju igre. Zašto nas je ovaj izdao, ljudi moji? On je bio naš igrač. Ne. Take karakter. Nikako u životu nećemo da takeujemo ovog karaktera. Samo stavlja ovde kutije. Šta je ovaj uradio na meni, brate mili? Nemam pojma. Nisam mogla da skočim. Nemoj opet da prelazim ove obstacles, brate mili. Obstacles prelazimo najlaganije, ali mrzim jer ću ovdje barem jednom da padnem. Uvek Marfika ispadne noob nekako na neku glupu način. Spušta se. Dobro je. Ovo se lomi, jel da? Lomi se, naravno da mi rade ove stvari. Ne, pa je sam rekao da će da me zeznu. Fokus Marfika, sad ne smiješ da ispadneš noob kao malo pre. Znači ovo se odmah se spušta. Dobro je, uspeo je Marfika, ne, znači nije uopšte bilo teško, nego sam samo bio nubara, brate mili. Ali ajde, nema veze, oprostite mi gledalci moji, to se nije desilo. Ajmo da vidimo šta se ovdje dešava kad kliknemo. Pojavljuje se ovo, opet ovaj, znači ljudi moji, koliko puta smo ga vidjeli, jer broj neko, nova vrata, novi izazovi, tramboline. Dobro, ovo je lagano. Kako se čuje kao Super Mario, brate mili. Jel sam ja u Squid Game-u ili sam u Super Mario, brate mili, ne mogu da verujem šta mi rade ovdje i trkamo
trka, ljudi moji, trka. Sad ovaj auto, ko zna gde će da nas odvede. Vidi kako idemo. Jel mogu da skačem? Mogu i da skačem, to je to, ljudi moji. Ajmo da skačemo i da prođemo ovo što pre, brate mili, zamisli ovu igru u Squid Game-u, stvarno, ljudi. Ovu igru bi jako volio da sam vidio u Squid Game-u. Zamislite svi da voze automobile, brate mili, ne mogu da verujem. Nema ovde zezanja sa nama, ovde posljednji skok i to je to, uspeli smo. Nadam se da smo uspeli. Šta mi se desilo? Nisam više žut onako, ljudi moji. Ne, vratite mi odelo. Svakog trenutka čujemo nekog da hrče. Prekini da hrčeš, brate mili, ne čujem ništa. Ajmo da vidimo. Ne, nismo trebali da otvaramo, ljudi moji. Zgasila ga je, trebamo da ga otvorimo sve trebamo da otvorimo. To je to, oni je napadaju, okej. Ljudi moji, prvi put da nam ljubičanstveni brate mili pomaže, to je to. Pomozi nam, Nube jedan ljubičasti. Ubili su je, moji ljubičasti. Drugari su je ubili, ne mogu da verujem, čovjek. Treba mi ključ, da nađem ključ, ljudi moji. Ona ima ključ. Uzmi ključ i beži odavde. Mrtva lutka, brate mi je dala ključ, ladno. Ne mogu da verujem. Ajmo, skačemo gore, otključavaj i beži odavde. Nadam se da smo blizu da izađemo. Ne, lutka. Šta se desilo? Odakle lutka sad ovde, brate mili, pa sad je nismo ubili. Moramo je samo... Ne, udara nas. Ne, moramo da skačemo da nas ne udari. Definitivno lutka je oživela odjednom. Nemam pojma kako, ali samo znam da je oživela, ljudi moji. Još par udaraca i uspeli smo da ubijemo lutku, please. To je to, jesmo uspeli da je ubijemo. To je to, doktore. Kakav sam ja, Marfika, doktore, sam uspeo da pobegnem. Molim te mi reci da sam uspeo iz Squid Game zatvora da pobegnem i da je ovo auto koji će da pobegne sa onog ostrava njihovog. To je to, ja mislim da je to, ljudi moji. Uspeli smo, Marfika je uspeo da pobegne iz ovog Squid Game zatvora. To je to što se tiče ovog videa, ti ne zaboravi da klikneš ovdje i pogledaš prošli video. Ćao!